Sada će ploče. A, pa dobro. Ako me ja seću ploče. Pa pomeri se, ajde vamo, da možemo da radimo nešto, ajde. Ja sam mislio da si otišao kući, ti nikom odiš kući, bre. Dao si mu rakiju da pije, kako će dole kući, bre. Šta ga radim, bre? Pa ti će mi moći. Moću, sigurno. Inače. Ajde, pomeri se vamo. Imam još jednu molu. Kaži. Možda pravim sranje, možda ne, ali ja moram tebi da kažem iskreno. Tri noža da vrati u kacijenu. Dobro, znači... Izvati jedan po jedan. Neću. Pusti ga, čekaj. Ajde, spusti tu čašu. Drži u čašu. Da vrati u kacijenu. Ajde, kamen je slobodan se, brati. Ajde. I da vrati. Ajde, s tim noživa, rekao sam ti, ajde, previše dosadno si, ajde. Zađi napolje, bre, ajde više. On nije... Ozno ti kažem. Ja vas tako se ponaši samo, bre. Čekaj, nosi nožak opet s ovom. Brate, ja sam ga provalio. Gde stavi nožak?